Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo pričati ponovo o jednom novijem slučaju koji se relativno skoro desio i koji se još uvijek razrađuje, još uvijek se priča o ovom slučaju, tako da ću napraviti update ako za to bude bilo potrebe. Devojka po imenu Courtney Clanny, koja je model i influencerka, najpoznatija po tome što ima jako uspešan OnlyFans profil, optužena je za ubistvo svog dečka. Zapravo je njegova porodica tužila Courtney za krivičnu smrt i prema tužbi koja je podneta 17. marta. Courtney Clanny je odgovorna za njegovu smrt zato što ga je izbola nožem, nanoseći porodici duševni bol i patnju, lišujući ih njegove podrške i usluge u budućnosti. I to je sada kao najnovije vesti koje imamo u slučaju. Iščekuje se suđenje i vidjet ćemo šta će se dalje dešavati i kako će se ovaj slučaj odvijati. Prošlog aprila Christian Obusmeli, poznat kao Toby, to mu je bilo srednje ime, njegovoj najmiloj porodici, preminuo je od ubodne rane u gornjem delu grudnog koša u luksuznoj zgradi na obali mora u Majamiju na Floridi. Courtney je za nekoliko dana priznala da ga je ubila, ali da je to uradila u samoodbrani. Mesecima niko nije uhapšen za Tobijevu smrt i prošlog avgusta je Courtney optužena za njegovo ubistvo. Državni tužilac tvrdio je da ona bila agresor u nasilnoj vezi koju imala sa Tobijem i ona se izjasnila kao da nije kriva i čeka suđenje. Prema Mikeu Haggartu, advokatu koji predstavlja Obusmeli porodicu u tužbi, nekoliko suseda ovog para iz Majamija prijavilo je da su posmatrali Courtney kako preti Tobiju pre njegove smrti i da imaju preko 10 svedoka, ne samo iz zgrada u kojoj su živjeli, već iz susednih zgrada koji su kao i svedoci iz grade čuli vriske sve glasa, svaku psovku koju možete zamisliti. Znači, očigledno je da njihova veza bila daleko od sjajne. Niko od komšija nije i nijednom prijavio da se Toby ponašao agresivno prema Courtney, već je uvek Courtney bila agresor. Ovo kaže advokat. Svi svedoci kažu da je bio pod kontrolom, da je samo pokušavao da je smiri, pokušavao da je da drugu šansu. To se ponekad dešava onome što ja zovem obrnutim nasiljem u porodici. Ako hoćete, očigledno znamo već jedno vremena da je to muškarac. U mesecima nakon njegove smrti izašlo je dosta prijatelja i članova porodice koji su prisustvovali nasilju i zlostavljanju koje je Toby doživljavao od strane Courtney. Ima puno javnih snimaka koji dokazuju ovo nasilje. Snimaka u kojima se vidi da je Courtney bila nasilna prema svom dečku. Oni su započeli njihovu vezu za vreme pandemije, znači 2020. godine i već 2021. su krenuli da žive zajedno. Znači, veza je dosta brzo eskalirala i delovalo je kao da su jako, jako zaljubljeni. Neću mnogo pričati o njihovoj pozadini. Jedan i drugi su imali poprilično normalan život, normalno odrastanje. Courtney je od kada je bila dete bila dosta veliki sportista, vodila računa o sebi, o svom izgledu. Započela je svoju kao karijeru na društvenim mrežama kada je počela da se bavi, ne znam, fitnessom, bodybuildingom i stvarno je imala jako veliki broj pratioca i bila je jako uspešna u tome što je radila, snimala za YouTube i sve ostalo. I onda je neko započela svoj OnlyFans profil, zarađivala nenormalno mnogo para od toga, znači nenormalno mnogo para. Mislim da je zarađivala više desetine hiljada dolara mesečno od OnlyFansa i to je bio glavni prihod. Pre nego što je bila sa Tobijem, bila je u vezi sa jednim isto bodybuilderom kada je bila malo više u tom svetu i postoje neke priče da dok su oni bili zajedno je on doživao
povredu gde mu je slomljena vilična kost i veruje se da je Courtney bila ta koja mu je slomila viličnu kost, koji je za vreme neke njihove svađe ga udarila i slomila njegovu viličnu kost. Mislim, zamislite koliko to treba da bude jak udarac. I veruje se da, mislim, on nikada nije izašao da kaže da to ono što se desilo, ali realno znamo da je jako teško za muškarce da izađu i da kažu da su u fizički i psihički nasilnoj vezi zato što će dobiti toliko hejta online, zato što su oni muškarac i ne bi trebao niko da može da im stane na crtu i da ih neka tamo žena zlostavlja, ali realno to je nešto što se često dešava i jako mali broj muškaraca zapravo javno prizna da su bili zlostavljeni od strane svoje suparnice, partnera. Znači, već postoji neka istorija nasilja u Courtneyjim vezama u kojima je uglavnom ona bila ta koja je navodno bila nasilna i tako je započela njena veza sa njenim tadašnjim dečkom i oni su imali dobru vezu do nekle dok nije počeo to fizičko-psihičko nasilje. Zajedno su selili u tu jednu ogromnu zgradu u Majamiju koja je dosta luksuzna zgrada. Imali su penthouse, znači lift je vodio tačno do njihovog stana. Stan je koštao $10,000 mesečno, znači taj novac koji je plaćao taj stan bio je novac od njenog OnlyFansa, po njenim rečima on nije uopšte plaćao stanarinu, niti bilo kako pomagao u troškovima, sve je ona plaćala i ona njega izdržavala, što ne znam šta govori o ovom celom slučaju. Njihova veza je bila dosta nezgodna. Mislim da su imali periode kada su bili jako dobro i kada su se odlično slagali, onda su imali periode kada su bili ono, na krvi nož, non stop. Nisu trebali da budu zajedno. Mislim, to je ono što sam ja dobila kao zaključak svega ovoga. Toby je bio stvarno jako zaljubljen i njegova porodica je poznavala Courtney i nisu imali ništa loše da kažu za nju, naravno, pre ovog incidenta. Njegovi roditelji su čak bili svesni toga da se ona bavi OnlyFansom, dok čak ni njeni roditelji to nisu znali. Znači, on je bio toliko siguran u njihovu vezu i nije se stidio toga što ona radi, jer mislim, to jeste posao za koji će vas verovatno većina ljudi osuđivati. Čini se da je ona imala podršku i od njegove porodice za taj posao je verovatno bilo jako dobro i bili su, da kažemo, kao sa gledanje ljudi iz njihove okoline, srećan par. Međutim, njihove komšije bi imale nešto drugo da kažu o njihovom odnosu, zato što su često prijavljivali buku koju su čuli iz njihovog stana, dranje, vikanje, psovanje. Očigledno je da njihov odnos nije bio toliko savršen, tačno je daleko od toga. I zapravo mi imamo dosta snimaka koji nam dokazuju nasilje, a ti snimci dolaze sa Tobijevog telefona. Kako, zašto? On je zapravo, kada bi počela te njihove svađe, krenuo da snima svojim telefonom, znači bez Courtneyjevog znanja, te njihove svađe. Ne znam zašto je to radio, da li da ima kao dokaz njihovih svađa ili da bi možda to kasnije Courtney pokazao da bi ona videla kako se ponašala. Postoje ti snimci online, ja ih neću ubacivati, ali možete ih pronaći i videti kako su izgledate njihove svađe i koliko su zapravo bilo prosto jezivo slušati njihovo ponašanje, pogotovo Courtneyjevo ponašanje. Neko bi poludela, iznervirala se zbog neke potpune sitnice i gluposti i potpuno eksplodirala. I ljudi sa strane bi prilazili da pitaju da li je sve okej, da li je potrebno, da li im je potrebna neka pomoć. Jako, jako čudno ponašanje i ja ne znam zašto je, mislim, ono što je meni prolazilo kroz glavu dok sam gledala te snimke jeste zašto je ovaj dečko koji neko deluje, sad ja nemam pojma, ali deluje kao normalno dečko, ostajao sa Courtney pored svega toga. Da li je to bilo zbog novca, po Courtneyjim rečima da je ona njega istražavala, možda je to bio razlog, ne znam, ali njihov odnos je bio daleko od savršenog i očigledno su imali dosta, dosta problema. U vreme ubistva, par meseci pre toga su oni raskinuli i neko vreme nisu bili zajedno, nisu ni živeli zajedno i onda su se neposredno pre ubistva pomirili. Toby se vratio u stan i počeli su ponovo da žive zajedno. Tu se onda izdešavalo svašta.
Ovo nije prvi put da je ovaj par nekako razgovara sa policijom zato što je bilo par prijava o nasilju i čak je Kort na jednom trenutku, periodu kada nisu bili zajedno, tražila da dobije zabranu prilaska zato što je navodno Toby uhodio, spavao je u hodniku ispred njenog stana i nije želao da je ostavi na miru, da je ona zvala da je njena majka bila sa njom u stanu zato što se plašila Tobija. Osoblje zgrade nije moglo da ga izbaci iz zgrade zato što on tehnički živeo tu. Znači, taj stan je bio njegov koliko i njen i trebao je proces da se to izmeni kako bi oni mogli da ga izbace iz zgrade i oni su se za to vreme, mislim, pomirili i to sve neko ostalo u prošlosti, ali to je bitno napomenuti da je, znači, ona žela da uzme zabranu prilaska zato što je on navodno uhodio. Kada je razgovarala sa policijom, rekla je kako je u ovom trenutku ona žrtva, kako nije uvek bila žrtva, ali da je u ovom trenutku ona žrtva. Znači, očigledno je da kao, mislim, možda oni međusobno jedan drugog zlostavljaju, onda je u jednom trenutku jedan žrtva, u drugom trenutku drugo žrtva osoba. Nemam pojma. Uglavnom, tog dana, tog aprila, 3. aprila 2022. godine, bio je jedan sasvim običan dan, kao i svaki drugi. Courtney i Toby su provodili vreme zajedno, rešili su, planirali šta će da ručaju i rešili da uzmu Subway sandviče i Toby se ponudio da ode sam, da ode da ih kupi. Trebalo možda nekih 15 minuta pešice do Subwaya, kao otići će da kupi sendvič i vratit će se nazad. I njemu je trebalo nekih 40 minuta, što bi kao bilo logično vreme, kao 15 minuta da ode, da se vrati i dok tamo sačeka da mu naprave sendviče. Međutim, Kort nije poludela, zato što je ona žela da, nakon možda 5 minuta nakon što je otišao, da uđe i da vidi gde je on i ušla na aplikaciju Find My iPhone i nije ga bilo. On je isključio lokaciju. I to je nešto se desilo za vreme njihovog raskida. Znači, ranije bi jedan i drugi imali upaljene lokacije, ali ovoga puta je on ugasio lokaciju jer su bili raskinuli i nije ponovo uključio. Ona je pobesnala, počela da mu šalje poruke, da ga zove, međutim on se nije javljao, nije odgovarao njene pozive i bila je besna. Proradila je kao Q&A, mislim, na Instagramu ili tako nešto, odgovarala neka pitanja i najavila kako će te večeri da snima neki OF content i da će tamo odgovarati na sva dodatna pitanja. Znači, imala već nešto isplanirano šta će raditi tog dana. I kada se Toby vratio nazad, nastala je ogromna svađa oko toga zašto je njemu ugašena lokacija, da mora da je upali, da mu je ona već ranije rekla da upali, nakon što su se pomirili i da je on nije upalio i šta je radio i prosto je nastala ogromna svađa, da su oni seli i pojeli te sendviče i nastavili da se svađaju celog tog dana i svađa je eskalirala. Kada bi se oni svađali i kada bi se tako nešto dešavalo, Courtney bi imao naviku da pozove svoju majku i da razgovara sa svojom majkom. Znači, oni se svađaju i njena majka je tu na telefonu i kao sluša njihovu svađu i ubacuje se, što je meni izuzetno čudno, ali kao okej. To je možda bila kao dinamika njene porodice i njihove veze i to je bilo normalno. Uglavnom, ona je u jednom trenutku uzela nož i navodno je bacila nož na Tobija i njega je nož pogodio u grudni koš. Bio je dosta veliki oštar nož koji se koristi u kuhinji i ona ga je bacila, barem po njenoj priči, na njega i njega je nož pogodio. I ona je više puta naglasila za vreme svog ispitivanja kako nije izvukla nož, ali je nož možda se nije zarezao dovoljno duboko i sam je ispao ili se nešto drugo desilo. Uglavnom, ona je odvukla Tobija u vešarnicu iz nekog razloga, znači bilo je krvi, ceo stan je bio prekriven krvlju i postavite slike isto online njihovog stana koji je bio u tolikom prvo haosu, koji ne znam da li je kao haos koji je inače u stanu bio kao svakodnevno ili je možda haos, možda je došlo do fizičke svađe između njih i onda su napravili haos od celog stana i također bilo nenormalno mnogo krvi svuda. Ona svo ovo vreme i dalje razgovara sa svojom majkom i u nekom trenutku se veza prekinula i ona je ponovo pozvala svoju majku i tek je nakon nekog vremena rešila da pozove hitnu pomoć. Gde je rekla kako je njen dečko pogođen nožem, da je uboden nožem i da ima mnogo krvi. Hitna pomoć je stigla, preveze su ga u bolnicu, međutim iskupio je previše krvi, pogođena mu je arterija i u bolnici je proglašen mrtvim.
Naravno, Courtney je odmah prevezena u policiju na ispitivanje i ovaj ceo snimak ispitivanja je bio izuzetno čudan. Ono što mi znamo je da je njena majka poslala Courtney poruku da je rekla da ne razgovara sa policijom i da traži advokata. Znači da samo advokat, da kroz advokata razgovara sa policijom, međutim verujemo da Courtney nije videla ovu poruku i da je pričala, to jest da je podelila sa policijom svoju stranu priče i ono što se desilo od tog dana i te večeri i da je priznala da je ona ta koja je bacila nož i da je ona ta koja je nanela tu ranu svom dečku i više puta je postavila pitanje da li je to bi dobro, da li je dobro, da li je živ, da li je okej. I sada mišljenje ljudi je podeljeno kao da li postavlja to pitanje zato što stvarno želi da pomogne svom dečku i zato što se brine za njega ili da li je dobro kao da li ću biti optužena za pokušaj ubistva ili za ubistvo. Mislim, to su dosta dve različite optužbe i ako on umre, ona će realno moći dobije mnogo veću zatvorsku kaznu i bit će mnogo teško da se izvuče sa ovom optužbom. Nešto što je takođe bitno napomenuti, znači ona je saznala tog istog dana da je on preminuo nakon ispitivanja policije i ona je narednih dana nastavila da redovno izbacuje na svom OF profilu. Što je toliko ogavno, to vreme nakon smrti dok nije kao uhapšena i optužena za ubistvo, ona je zaradila $40,000. I nakon toga što je navodno ubila nekoga, ljudi su i dalje plaćali kako bi videli njene slike i snimke. I ona je nastavila da radi. Iako bi možda, mislim, u tom trenutku mogla da se iskoristi izgovor kao pa možda je bio potreban novac, ona je milioner, znači ima mnogo para i njoj taj novac nije bio neophodan i nije morala da radi i prosto je još jedan dokaz toga koliko je baš briga zato što se to desilo, jer kao da je ovo bio slučaj samoodbrane, da je ona ubila njega bez da je žela to da uradi. Mislim, zamislite kako biste se osjećali u tom trenutku, koliko bi to bilo teško i koliko bi bilo teško pogotovo tih prvih par nedelja, meseci da prebrodite činjenicu da ste vi nekome oduzeli život, čak i da je to bilo samoodbrane. Uglavnom, ljudi koji rade toj samoodbrane doživljavaju još veći osjećaj odgovornosti i užas zbog toga što su uradili i krive sebe i razmišljaju o tome kako je to moglo drugačije da se završi. Međutim, Courtney izgleda uopšte nije imala taj problem i mogla je potpuno normalno da se vrati na posao i da radi bez ikakvog problema. Također su ljudi imali dosta burnu reakciju kada su samo par dana njegove smrti vidjeli nju u baru sa njenim ocem, što je bilo izuzetno čudno, kao dečko ti je preminuo, ti si ta koja je proizvela njegovu smrt i ovo je način na koji se ti ponašaš. Čak je neka žena napala u tom baru, mislim neka napala fizički, ali je bilo u fazonu kao ubila si svog dečka, sad si na slobodi, nemam pojma. Jako strašna situacija. Iako sam ja osoba koja veruje da svako drugačije prosto prolazi kroz smrt voljene osobe, mislim da s obzirom na činjenicu da u tom trenutku veći deo javnosti verovao da je ona odgovorna za smrt svog dečka, možda odlazak u bar nije bio odgovor, pogotovo ne sa svojim ocem. Mislim, mogli ste da sedite kući, da se vidite, da porazgovarate, jer je to bio njihov odgovor, kao da je samo želao da se vide sa svojim ocem. Realno mogli su da se vide u stanu, da sednu, da porazgovaraju. Ne mogu da zamislim da bi posle smrti toliko bliske osobe, znači dečka, s kojim je ona bila godinama i s kojim je živela, čiju smrt je ona prouzrokovala, kao da li bi mogla da budem tako kao ok, idem na piće. Mislim da se život neko menja posle toga, nenormalno, ali to očigledno nije bilo tako u Courtneyjevom slučaju. Porodica je, pored toga što je tužila Courtney za finansijsku odštetu od $50,000, tužili su i vlasnika tog kao kompleksa, udruženja stanova i menadžmenta i kompanije za obezbeđenje tog celog kompleksa. Znači, smatrali su da je obezbeđenje imalo uviđaj u nasilničko ponašanje i nasilje koje se dešavalo u tom
stanu i da nisu uradili ono što je bilo neophodno i samim tim ugrozili život njihovog sina. Navodno, firma obezbeđenja koja radi za ovaj kompleks bila je oko 10 puta u njihov stan. Svaki put kada bi došli u stan, uglavnom je bilo za prijave neke vrste buke i nasilja koji se dešava u tom stanu. Čovjek iz obezbeđenja kaže da je svaki put ona bila apsolutno histerična, vrištala. Znači, uvek su ljudi prisustvovali njenom užasnom ponašanju dok je on bio smiren. Sada to naravno ne mora da znači da je samo ona bila ta koja je bila nasilna prema njemu, ali uglavnom ona ta koja je odavala utisak da je ta nasilna. I samo manje od 2 mjeseca pre njegove smrti postoji jedan snimak iz lifta u kome se jasno vidi da Courtney fizički zlostavlja svog dečka i to je više nego dovoljan dokaz da se kaže da je ova veza bila izuzetno nasilna i da je pitanje šta se desilo tog dana. I da li je to bilo ubistvo iz samoodbrane ili se ovdje desilo nešto više. U vrijeme ovog ubistva vlasnik zgrade je bio u procesu iseljenja Courtney Kleni zato što nije na vrijeme platila stanarinu. On kaže da kompanija treba da preuzme i on kaže da je kompanija trebala da preuzme korake da ubrza proces ovog iseljenja zbog navodne opasnosti Courtney kao stanara. Ovo je rekao, u velikom broju ovih slučajeva stanodavac će reći pa nismo mogli ništa da uradimo, je potrebno neko vreme da se neko deložira. Svakako ponekad kada je u pitanju samo novac, ali kada neko postaje opasnost, postoji izuzeci da se neko iseli. Ako neko postaje pretnja drugim ljudima, dužni ste da ih izvučete odatle što pre. Znači da su oni na vreme pretpostavili da je Courtney stvarno opasnost za bilo kog drugog stanara, trebali su da je što pre isele. Ne znam li sam pomenula, ali to bi imao samo 27 godina. Njegov život je tek počeo. Imao je čitav život ispred sebe i ne mogu da zamislim kako se osjeća njegova porodica, njegovi prijatelji. Nikada ne možete da očekujete da će život vašeg deteta biti oduzet na takav način. To je otprilike sve što imamo za sada o ovom celom slučaju. Ne znam šta će se dalje dešavati, suđenje se i dalje nije desilo. Iščekujemo da vidimo kako će biti dalje odvijanje u ovom slučaju i da li će Courtney biti kažnjena za ono što je uradila i da li je ovo zapravo bilo ubistvo. Jako mi je teško da uopšte napravim neku kao odluku da li je to bilo ubistvo, da li nije. Zato što ne znam koliko su stvari koje imamo u njihovoj vezi tačne i ne mogu da donesem zaključak šta mislim u ovom slučaju bez da imam prave informacije, zato što mislim da dok suđenja mi nećemo dobiti zapravo prave tačne informacije. Ovo su sve neke stvari koje su sakupljene sa njihovih društvenih mreža i priče porodici i prijatelja, znači ne moraju da budu tačne, to su sve neka, da kažemo, više manje subjektivna mišljenja ljudi iz njihove okoline, tako da istina može da bude nešto između ili možda bude nešto potpuno treće. Očigledno je da je Courtney imala istoriju nasilnih veza u kojima je ona navodno bila agresor, što ne mora da znači da je bilo tako i u ovoj vezi. Ono što znamo jeste da je život jednog mladog čovjeka nasilno oduzet i sada pod kojim okolnostima se to dešavalo nemam pojma, ali mislim da je Courtney definitivno zaslužila da dobije neku vrstu kazne. Znači, da li to bilo i samo odbrane ili ne. Iako to sad zvuči jako grozno, jer mislim, ne znam kako su situaciji tada nalazili i kao šta se desilo, ali s obzirom da je ona navodno po njeni priči bacila taj nož, očigledno nije bilo neophodno da ga ubode tim nožem. I kao zašto je baš izabrala grudni koš, mogla da ga ubode u nogu, u ruku, negdje gdje ne može toliko lako da ga povredi. Ne znam, i same te okolnosti, to je kao razgovarala sa majkom i da nije odmah pozvala hitnu pomoć. Ne znam da li nije odmah shvatila koliko je ozbiljna rana koja je nastala ili je oklevala da pozove hitnu pomoć zato što je želala da on umre ili možda bilo potrebno vrijeme da prosto prihvati šta se desilo i da shvati šta se desilo. Ne znam, ne znam uopšte šta da kažem i ne znam šta vi mislite o celom ovom slučaju.
Pišite dole komentarima šta vi mislite da se desilo, da li mislite da ono zaslužuje da dobije zatvorsku kaznu i da li mislite da je ovo bilo namerno ubistvo ili stvarno samoodbrana. Svako ću napraviti update ovog celog slučaja kada se bude konačno desilo suđenje. Hvala vam puno za što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno ga lajkujte i subscribe se na moj kanal ako već ste uradili. Možete nam se pridružiti na Patreon ako želite raniji prisus svim ovim videima kao i podcastima. Zapratite moj podcast Generacija ubica na svim platformama na kojima slušate podcaste i svakog petka na YouTube izlazi video verzija. Također zapratite na društvenim mrežama, Instagramu i TikToku i to je to. Hvala vam još jednom za što ste gledali ovaj video. Mi se vidimo uskoro sa novim. Ćao!